moram njegovo, ja sam provarala kad mu je stalo, da vidiš kako zna, kako nije ustao da me zadrži kad se umorišem prema ovom nego sebi. Kako nema što je instinktivnu reakciju? Ovo to je jeste. Tako? Trebao je da ustane, naravno da je trebao, on je prvi koji treba da te zna. Jer ja ti upuno govorim, udar na štetu. Uroš, veze nema sa što svađa. Okej, ti si bila besna zbog svađa sa njim, moja ima veze s tim. Da te provocira, da ti nisi bila besna, ti ne bi iskočila ni nebe. Nego bi mu rekla, aj pali. Svi oni sa sobom mi. Ja ti ne pričam da to je dobro. Ja ne pričam da je dobro ono što jeste. Pričam ti ono što jeste. Jeste, jeste, to nema priča. Ne možeš da sedneš sa nidom, da se šminkaš, mogu da posao da riješ. Nego te pusti da skočiš, pa onda skače na tebe. Ko je sedao s njom? Ti. Ja, došli i sedao s njom nikad. Ti si sedela s njom nikad. To ja nisam. To su ovi ti koji su pričali sve loše, a sad se druži s njom. Ljudi, skakači koji skaču da mi dobacaju, a ja nemam ništa s njom. Što si imala ti, slušaj meni, ja bi sam u konfliktu da sedne pored mene sa šminkom. Ja bi skupila svoje stvari, rekla bi marš u pičku, materinu, mamu ti jebem. I sklonila bi se. A ti si sedela tu i čutala si šminkali ste se zajedno na istom krevetu. Ovo ti imaš, tebi Mića može, meni još imam 20, meni ne može ni Mića, ni Ivan, ni Jelan, ni Jelan, ni kaže ono što ja da pričam. Razumeš? Sama sam se spazila sa svima, a vi to nikada nisam. Ja nisam, nikad. Ti jesi za svoje, kim imaš kompon. Naravno da jesu, ali nikad nije što ljudi u isprema tebe spušta. Jebala bi mamu svima u pičku, ja ovdje trpim druže da slušam kako mu nešto trke i ova i ona kurac i kako se jebe. Oni su pokazali što su, kako se zove kosu. Ne, to je što ne može. Ja ti se svađala sa ženama drugim zbog tvojih. Ja pričam za ljude sa kojima nemam ništa. Vidim, pa osjećaš. Ako se ja s tobom svađam, sve ima skače urošaj. Osjećam, brate. A oni tu ulazi, pa da pokazuju. Dozvoliš. Jesi ti čuo šta je rekao? To nisi čuo. Jel ima neko da mi dao? Ne, ali sam, molim te, nemoj da zvoliš da te ne sprovozi. Što? Pusti. Ja imam kameru. I to je to. Nemam ovdje ništa. Hoćeš te zamenimo? Ne, sad ja ispadu. Da ti dam još jednu. Ko kaže ti ispadaš, brate, šta ti je? Šta ispadu? Šta pričaš ti? Kako te boli kurac, brate? Šta ispadaš? Ti si Maja Marinković, šta je s tobom? Teodora, dozovi se, brate. Ja nisam luda. Znam da nisi luda. Ja sam znam, vidim. Jesam. A vidim. Pa vidim i ja, čoveče. Šta? Sve šta što ti ispadaš? Vidiš, sve što sam ti rekla u babu. Sve, ja, reći, svaki šta? Put. A neću, brate, da ti pričam. Evo, reci mi. A što ti misliš da ti ispadaš tu kao nešto? Ne ispadaš ti ništa, brate. Samo nešto, nešto me nervira. Ja sam tebe danas navela za samopoštovanje. Ja sam te navela. Ti kuda ne znaš ko si, žena Bože? Maja Marinković, brate. Treba uvijek da ti bude u glavi. To bi ti rekao i tako. Ja ti pričam sve što bi ti tako. Kad je neko koji bira ukrat od mene, čekajte, evo. Ljubim me viče, ja ne mogu verovati da sam s tobom. To je bilo na početku. Tako. A sad? Hladno. Pa znam što ti smeta, čovječe. Što kao ispada kao da si njemu bila životna želja, uve s tobom i kao to je to kao. Da. Šta kao ne mogu vedeti? Kao da je ispunio svoj hir, ja znam kako se nosiće. Majo, treba nađeš nekog ko će da te voli zbog tebe, kao tebe. A ne zbog toga što si ti seksi bomba ili nešto, Bože me sad čuje. Razumeš? Ja tečno znam da ti sebe osjećaš vjerojatno iskorišćena. Ali tako? A možda nije tako, ne mogu da grešim dušu, brate, šta, možda seks, je lik takav, razumeš? Da, pa da, takav je general, da. Ali brate, ovo sa što je izjavila, brate, ispada, brate, ko da je njemu šta? Maja bila kao... Da, jest, tako je bilo. Tako je bilo. Majice, ne mogu verovati. I onda sad, kažem da ja sam počeo sam da se hladim. U početku sam bio jako zagadan za te, počeo sam hladio, se nisam skroz uhladio. Promenio sam naše... A što je počeo? I kao što sam ja pričao. Dobro, možda je takav lik, da razumeš jednostavno. Ne mogu da grešim duš. Ja sam osjetila, brate. Osjećaš? Ja, znam da osjećaš. Jedno što priču se meni, naporna si. Naporna si. Naporna si. A preto da ne mogu verovati. Kad će ovo da prođe? Svaki dan kad će to prođe? Dobro, ne znam, možda i njem ga guši, brate, ovaj prostor i ovo i ono, razumeš, možda nije sve tako, razumeš. Dobro, posle pisma se dosta promenio.
Da. To se vidimo, nemoj to, nemoj da bi s njim odnosno bi ja videla neke stvari. To da, ali zamisli koja je to promjena iz Majo, ne mogu da verujem da sam s tobom, u naporna sam. Razumeš? Brate, nije nego Majo. Majo, brate, muškarci gledaju malo drugačije koliko si nas kontala. Kao neku naš, kao seksi bombu ovu, ono. Ali ti ne treba da se kidaš toliko, razumeš? Ti imaš svoj život, brate. Ja bih ga zaljubila se, brate, nije baš šta, ba nije birala. Pa znam. A to hoće, boli baš kurac. Ali nema kompromisa s njim, to si vidjela. Ko nije spreman za kompromis, nema tu sreće. Ja kažem, to može, ja pričam šta ja hoću priču, to, e to kažem. Ja reći šta ja hoću da radim. To ti je neko? Ja. Za šta? Ja za čast kad sam rekao, što ti je rekao da da si razliješ da kažem da biti u komunikaciju, ono što ti kažem korektno za to, kažem bogati, ali kontra je to. Znam, po meni je to malo pretjerano. Reći ja, nekom dobar dan ili dobro jutro, to je malo... To je samo jedna od situacija. Slažem se. Sa kim? Dobro jutro, dobar dan. Ali on svima se javlja stvarno. Aha, ono kad je rekao. Ali on stvarno svima dečko se javlja kulturno, sve nema... Dobro, ali ne može da ima baš komunikaciju sa ljudima koji, s kojima je ona imala ovde rata. Razumeš? To nije normalno, brate. Budi realno, brate. Znam, ali sad tamo ja dođe, onda komunicira s njom i on to vidi. I kako onda? Dobro. Kad komuniciraš, onda... Ja ne komuniciram. Kaži drugo sam ja drugo. Pa nije, nema tu drugo, brate. Da, je normalno. Onda on misli da je lud. Ali što god je da upitam Gorana, to je jedna od situacije, nije Aneli. Ma znam ja da... On se brani s mirom, što nije ustao mene nekad odbrani. Što nije ustao me sad, kad je Uroš skočio. Kad sam skočila na Uroš. Šta brani, koga mi je? Jer ne brani u odgovore. Pa brani je na njega i on nju onako malo, znaš. Imaju da... Onda ostane. Kaj je završen sve? Da. Kaj je reči, si rekao da sam foliran, da ovo ustane čuti. Čuti, brate. Nikad nije ustao mene da odbrani se. Šta god je u pitanju? Nikad. Šta sam ti ja? Na meniju sam dali. Bila sam upušio, nisam videla. Sve je bilo nešto za smirenje. A? Što ne ješ da legneš, da spavaš, nema mi ja učeš ovde, nema Milena. Hoću da ti kažu. Ja nisam luda. Čije je to? Miona je sad bacila da se baca, pošto je došla, evo ti idi baci u kontejner. Evo, iskreno mi reci. Nešto ima, Magi. Zna ona to, nije ona luda. Nešto nije u redu. Ne mora da znači, sad ja ne znam ovaj... Ne bi odgovaraju. Nemam suve, jer idem samo. Nego šta ti hoću reći... Ja ti držim pa... Ovaj... Sad se pisaš, da se ne razumiješ šta je problem. Znači ja... Pisma sve znam, rođendan sve znam. Ja nisam luda bila. Do, pa znam da nisi luda, Maja. Najbolje si luda. Ja. Vidio, ti si videla mene kako sam ja plakala u hotelu još pre koliko. Da li tako bilo? Znači, naša veza je bila idealna prvi mesec dana. Olaj mu kret kad poljubio prvi put. Jo, majice, ne mogu verovati. Mislim da sam s tobom, ono, slušaj, molim te. Bio je pažljiv, bio je divan. Znači, neke stvari koje su mi smetale, kad sam otkrenula pažnju, on je mene poštovao u tome. U poslednje vreme, od kada je stigla čestitka, sve krenulo on ispred. To je jasno kao dan. Da. Imali smo seksualnu odnosu, već je upadnjeno ugašena kamera.
postoje kamere koje se boje. On kaže to su aparati bez požarni. Se razume komara u kraju kurica. Pazi ovo. Onda je to bilo zora. Dva, tri puta smo se posuđali. Završavamo, završavamo. Kao da je tražio razloga. Otključi. Maja, on meni ne deluje kao neki nestabilan tip. Da bi njemu trebao sad poseban neki razlog, ne se pališ, nije on debilo pa ni malo nije bukla, okay, ni naivan. Ok, a malo on jutro skaže u kretu, ja kažem, no stop je nervozom odsut, ja ga pitam šta je problem, kaže hladim se. Jeste, ali sam te čula da drobiš, pa zato što naporna si do jaja. Ok, a čekaj da... Čula sam te da drobiš, videla sam kad ti bilo ruku u krevetu, ga tamo gnjatoriš, štukaš, štukaš, šta mu tamo radiš. Ne misli, ja ću rada. Ne, mi se zabavali. A pozor, Ali to je stalno tako. A s kim on provodi vreme, zadnje vreme, nisam upratila, osim što trenira s Matojem? U pubu i nije, nigde. Nigde, samo mi je u pubu. Ko je ušao poslednji spoj? Zoran. Gde se žena? Da zatvorim. Još jedno, žena. Ne može preko noći, on je mogao istog dana nešto tu da, da ih... Nije. Kad je bilo pismom, nema umbre, nije čuboli ga kurac, umbre, nema razloga trpi bilo koga. Nego ispada kao da je njemu Maja bila kao wow, kao naš. S Majom sam i kao to je to, razumeš? Tako ispada, brate. Ne, ovaj, logično, tu mi nema ništa nelogično, ali da se hladiš naprasno, nije mi to to. Mislim da on mnogo sluša ovo što se priča, čekaj ti samo dok te Maja dovati, čekaj ti dok krene Maja u njen režim. Reality, to mu govore svi. Znači, 100 puta se čuje, čekaj ti ne znaš Maju, ovo nije Maja. On to sluša i u novinarima i svugde da to nisi ti. Jo, Milena, gleda on reality, pusti to, molim te. Misliš stvarno da nije gledao i da ne zna sve njene žene, Bani Vrlin? Ja nisam joj, gledala. To kod može ja da sam gledala pola šestice, pa mi ovde svi me obtužuju da sam reality fan i da sam gledala reality. Nikom možda ti nisi gledala, ali on koji je bio sa Mijonom iz Zadruge, kako je nazvao, je gledao sigurno. Pogotovo njene kritike koje su bilo... A samo sekund, stanj. Ko je rekao da je nazvao Mijona iz Zadruge? Ha? Ko je rekao da je... I on je to potvrdio za stolom iz... Šta je s tobom? Pusti me toga da nije gleda, ne zna on sad Maje. Meni ovde nije jedna stvar jasna. Mijona je to mi pričala. A to mi nije jasno da se ova dana brane. Ko? Njih dvoje. I nije mi jasno ljuče Mijonina izjava, oni su razgovarali ako ona uđe, a slušaj ovako je rekla, dobro sam slušala. Znam tačno što hoćeš da kažeš. Ako bude dobila poziv, znači ja i ti sad sedimo u Zemunu kod mene u dvorištu i kažem tebi Bojana, ako ja i ti dobijemo poziv... I da su se dogovarali nešto i da je tako, tako omakla se igra kontrolite, ono što ja pričam, dogovore se mnogi ljudi dve nacrtane oce da se čuju na papiru, pa ne može, ne ide. Da. Nije sve po planu. Da on meni kaže, evo ti, ja sam ustane i ja sam da ga puta pitao što će pričati o komunikaciji. Kaže, ustaću reći za ovdje da imam komunikaciju. Zna kako smo svađivali. Kad nam je prilazila, kad je pričala družu, ću se ja s njim ovo. E, onda... Maja nominacija, naime, ne bavi se drugo. Znamo, to je kako je prela čaša. On kaže, onda ustane, ne imamo korektan za drugarske odnose. Kažem, kakav ti korektan za drugarske odnose? Šta si rekao da ćeš da kažeš? Da nemaš odnose. Kao to u prolazu, kao ćao ćao, s kim ti pričaš ćao ćao, s kim se, ja najstrašnije vređala. Pusti te odpusti, ne kaže da bi se Sjenjišom družio i napravio. Pusti je normalno družio. Još nisi me odbranio kad je Rajačić rekao da sam bolesnica i folirant. Krenula sam sad na malo Uroša da nasrnem jer me provocirao dok smo se Stanislav i ja svađali, ja izrevoltirana,
sveća se Stanislav skočila na Uroša, što me nisi zadržao, skaču ljudi, ti sediš, jesi mi ti dečko? Šta je to? To jeste čudno. Znaš, šta je to? Boli te kurac. Druga me stvar budi, mene u ovom, sve su mi to detalje manje više nebitni, sve ja vidim. Ali mi je nejasna njena izjava, mi smo razgovarali, ako bi ja dobila poziv za sedmicu, ako bi ja dobila poziv, kako su dobili pozivi? To je mogla i moja komšinica isto dobije poziv. Ako bi ja dobila poziv, ako bi bila mogućnost da i on uđe, da nemamo seksualne odnose i da mi ne ulazi, kako je rekla, posle nove godine? Ne, on je izjavio da ne može da uđe zbog obaveza i posla, da bi mogao da uđe tek posle nove godine. E, a ja se dobro sećam, nakon samog ulaska, još je Sanjin bio tu, ona je pričala i sa Sanjinom. I Sanjin je rekao da njega poznaje i ja se sećam, nas dve smo bile kod hotela, šetale, da je ona sva bila nikakva kukuvana noga, i rekla je, strašno se plaši da je dečko ne ostavi, da se nešto s njim ne desi, to je ljubav njenog života, zato ja ovde uporno govorim da je ona prevratio Folijanta. Jer ona je sa mnom razgovarala žena, to moraju da postoje snimci napolju, ispred hotela. Gde sam ja nju praktično tešila, kaže, ona mi rekla da je dovezu, da su se poljubili, da živi sa njim, da su, znači, planovi za budućnost. Ja kažem, čekaj, ti pa to je bilo 7 dana nakon ulaska. Što si ti sad toliko plašiš? Kad je on tebe dovezo, poljubio i ispratio, šta je za 7 dana moglo da se desi u tvojoj glavi? I ona kaže meni, ne znam, hoće li on toliko izdržati da me čeka? Ja kažem, šta ti je rekao? Ljubavi, čekam te. Sad sva ta njena priča odatle. I sva ta njena priča o idealnom muškarcu, sva ta je njen strah. Ljudi, da se mi nalažemo. Ja sam bila u odabranima. Ja sam bila prva kad je mene isprovocirala za Miku i kad je rekla, je što ga malo ne pokreneš, kao evo kuma da ga pokrene, kad sam joj sem najebala kjeve. To je istina bila živa, da je tad ona s Lakićem nešto šušorila. I da sam ja to onda rekla tamo u odabranima i praktično sam ih negde sasekla. Vidiš da ne lažem, kad je taj se ušao i rekao da sam klipujem napolju, jasno vidi da je nešto bilo. Jako je mi ona potvrdila da s njene strane nije bilo ništa. Ja onda su se Lakić i Miona dokačili i onda je Miona rekla ne, nego je samo nas povezao zajednički poznanik, ispostavio su neki novinar ili ne znam ko, i onda je ispalo, rekao da je ili Lakiću taj neko, e, ulazi na primer, Miona budite super, držite se zajedno, ona je super, ili obratno, ne sećam se, to je bilo davno. Onda vrlo brzo, nakon ulaska Ša, se situacija menja. Ne može neko ko ovde kaže da poznaje svog dečka, ženo, ko što ja znam mog muža Burazeru, znam da ne bi ušao ovde za 2 miliona evra u kešu. Milena, ali moram da ti kažem, on kad je bila priča za svingere, da je zvao Didio pa je rekao kao šalio sam se. Isto tako, kako ja da znam da je to tako, kada je bila on zvarao, ja znam kako on meni privukao glavu. I kaže, ja ti si to tako shvatila, šalio sam se. Koga lažeš, ja sad tvrdim da nismo imali seks, imali smo seks 2 puta. Dobro, čekaj da te pitam sad jednu stvar, u redu. Pa, laže zbog sebe, ne laže zbog tebe. To je prva stvar. Druga stvar, o tom svingiraju ko mutav na telefon. Znači, ja znam šta bi ja uradila da neku koja je moj partner i sa mnom živi, kaže, ajmo u svingiraju. Dobro, ali nešto hoću ti napraviti poređenje. Što ljude koji hoće, pa će kaže hoće. Kaže da... A neće to da te pita. Hoće ti kaže da Miona nije lagala za svingere i to da je htjela da... Da neke stvari se meni poklapaju. Pa što? A meni se ne poklapaju. Jer ako je tako, što ona ostala s njim? Pa dobro, znači, dobro, meni može dobro. Moj dečko sadašnji, evo Pera Perić, ovaj ovde, da kaže Milena, i dovedemo 2 ribe pa sjebavamo u četvorku. E, a ja kažem, Milena, neću, polazi od pa ti jebe mamo, pa ne, nego zašto ostaješ u takvom odnosu? Ne, Milena. Ne, izvini, molim te, pa planiraš budućnost i sve pa, ostalo. Ono što ga je volela? Pa dobro, žena, onda kako ga je volela, onda je mogla i da ode i na svingera i onda je mogla sve. Okej, ali zašto... A šta misliš? A zašto su osa, što znači izjava? Ja se hladim. Ne hladim se totalno, nisam se ohladila, pa se hladim. Ja osjetim po njemu
kad mi, nekad mi nastopa Češka ogrlio non stop, sad to radi, ali mnogo manje. Osjetiš, brate, kad si s nekim. Šta je problem? Tri puta mi do sad ostaviš. Još jedna scena. Wow! Mislim da njega isto prometio tvoj rođendan, da se očekivalo više čestitki, to je prvo. Mislim da on razmišlja o tome da zašto nisu ubačene. Možda je bilo neka njegova. Njemu to nije ni na kraju pameti. Pa kakve bre. Kako nije na kraju pameti kad ga je pismo poremetilo? Pismo ga, evo vidim koliko ga je poremetilo, pa imao seks. Šta ga poremetilo javno, a laže da je imao seks, ne razumem. Da ga je istinski poremetilo, onda ne bi ni imao seks. Nego šta, ne razumem. Ona kaže da su imali seks. Ne kapiram ti, ako ti istinski poremeti nešto, pa neću, pa znaš šta da je. Čudno je. Mislim da je. Pa šta onda bi bilo logično objašnjenje? Logično objašnjenje? Da. Da, ona Maju gleda ko seksa mi objekt. Ona mora da zna šta je logično objašnjenje. Kako? Pa tako lepo, nije glupo je, pa nisam, pa ti ja s njim, nego ona. Ispada da Maju gleda samo kao seksualni objekt, tako ispada. Ali kao što bi se ohladio? Mogu bi s Majom do kraja da bude u seksu? Mora nešto reći. Možda skušati nedelje, što? Mora nešto reći. A? Mora nešto da kaže kako. Ne, ali ako... Tebe kad istinski poremeti nešto stvarno. Šta razlika da završimo danas je za 5 nedelja stvari. Dobro svima? Šanse nema. Brate, ne možeš da mi kažeš da ono onako priča, evo mi nismo... Ide u žanu. Mi nismo evo ovo znaju dok Maja nije rekla. Šta? Ono kad on ustane, on deluje uverljivo i bedljivo. Pustite mi klip, dajte da vidim. Ko je sad pomislio, pomisla možda da to nije tako. Ne. On će to da tera do kraja. Razumeš? Dobre večera, ste vidjela frku oko toga i šta se onda desilo, skinuli ste bubice da biste pričali i onda Uroš Mali prišao i dodao bubicu svoju da bi vas snimali. Ja mu ga gledala bubicu, nešto ne sjećam se, ne opala ja Uroša, on stajao, nije htio da me skoči. A ste Zanislava opalila, udarila? Pucala po moju majicu. A on skočio na tebe? I uvatio te za ruke. Ono zlatno brojanica. Malo je bio onako... Balizero nije skočio, ne znam. Boga mi prebacio ono ozbilj. Jesu, jesu prebacio. E, a kaže da nije. Ozbiljno je prebacio. Anđelo, da nije skočio, veruj mi, hvala bi bio. Veruj mi, osetila sam. Kako me ščepao. Ništa ne ostaje, nego da sedimo, čekamo, promatramo. Nema šta. To i ja kažem. Morat će da odgovara voditeljima, novinarima, to je jasno kao dan. Ali mi nije jasan. Čudan jako, jako čudan lik. Šta ako je možda to sve bio deo plana? Ovo ja ne mogu njegu. Kakav plan? Prešano, ne vrem svoje dva vokala i desno da ne razgovaraju. Ono me što Maja me ispričala. Ja znam šta Milano hoće. Dobro je, Maja bila, kad ste to rekli, juče preključe. Razumem šta hoćeš. Maja je trofej za njih. Pa što bi ostane uopšte do rampe? To je moj stav, moje mišljenje i on sedam. On je mene da sad već tri puta ostane. Zato što nije zamišljao da je baš sve ovo ovako. On je mnogo laganije zamišljao da budem. Ćao, čao, sve u redu. Okej, ali kakve to veze ima sa odnosom njegovog? On Maja i seks, boli ga kurac. On bre ljudi beg efendi ovde, čovjek živi opušteno bre. Milena, ali što... Ja mislim da nije drugi neki plan. Kakav plan? Pa da nije nešto... On i Miona, Miona se mnogo pritajila u odnosu sa Ša. Oni se indirektno brane, ovo što je Marko provalio, to sam primetila i ja samo sam ćutao. A to je od početka tako. Marko je od početka... Sve vreme se oni brane, to je stona njega indirektno. Marko je rekao, dok ja ne budem bio siguran, tad ću izneti mišljenje da me lupeta. A dobro, a šta ti misliš, šta je sad... Znači, kažem ti, šta god kažem ja, on mene demantuje. On mene demantuje. Ali on je rekao ovako, stani Majo, ne divi.